I nestane. To je mali vatromet. Aha. A koliko moraju ljudi biti odmaknuti? Vamo pogledaj, gledaj mene ovako priča. Koliko ljudi moraju biti odmaknuti? Ovdje rakete. Kako je ne udari to? Pa ne udari jer ako su ovdje blizu onda ide ovako, da ide vatromet na njih. Može udariti ljude. Aha, ako je ovako onda vatromet mora samo ovako. I onda ne može ih udariti. Da. Vatromet ima oči. Koliko je to? Aha. Kako oči ima? Da vidi jer sam ja i vatromet je zločan. Zločan s vatromet. Opasan, jel? Da, jer kad ljudi ovako onda on vatromet udari u njih. A mi smo bili daleko, ali stare ljude ne ide u njih. Stare ljude ide gore. A reci mi, aj pošalji nam poljubac, sad mi jasno. Pošalji nam poljubac. A njen? I njen? A? Ne. Što njen? A, da bi te vidimo, okreni se. Okreni se. Jesi ljuta na njen? Što? Zato. Što ti radila njen? Ona tebe voli kuplat igračke i majke, haljine. Kad dođe da ti da, Mama. I bazen ti je napunila da se kupaš. Pa ja, daj sad poljubac jedan. Toliko. Puno. Ona te puno voli. I Nena, Jalma i Jasko. A voliš ti Jalmu? Nima ni poljubac. A voliš li ti Jaska? Aha. Koliko? Jo? A tetku Milu? A pošalji je poljubac jedan. Tako.